Automobil koji stiže, rekao sam, jako, jako zanimljiv automobil, kažem. Ono što sam ja uspio da vidim u tih par minuta što sam probao i video, je da čekam da ga vozim. Najjača oprema koja postoji u tom automobilu, ima auto sve. Opala, se vidimo. Vidimo se. Dobar dan svima, dobrodošli u novi klip. Opet nakon jako dugo vremena, nema me, žao mi je stvarno, ali obaveze. Ovaj klip, po naslovu klipa, kao što možete da vidite, ali dobro, nema veze, ajde. U nastavku klipa ćemo pričati šta sam prodao, šta sam kupio, šta se menja u suštini, ne na ovom kanalu, nego u mom životu. I to je to, nema šta. Trenutno sam naravno u Giulietti, koja je isto prodata. Biće kod mene još par dana dok ne prođu praznici, posle toga ide novom vlasniku. Možda vam na kraju klipa budem rekao koja je zamena došla za ovu Giulietto kao daily auto, ali vidjet ćemo. To sam prvo naravno kao i uvijek objavio na svom Instagramu, ko me ne prati šta radim, ko me prati već je video, a opet ko me ne prati može da me zaprati, evo tu ću vam negdje ostaviti. I u suštini to je to, dosta toga se promenilo, dosta toga se menja i što meni jako prije, iskreno da vam kažem, ništa, idem da sipam goriva malo u Giulietti i posle nastavljamo priču. Epo ovako, jedna od novina jeste da sam naravno opet našao dve vrhunske devetke TI, s tim da je limuzina TI crna prodata bukvalno posle par dana. I nažalost nisam uspeo nju da stignem da vam snimim, ali tu je ostala, to je sto u crnu, vidjeli su ljudi na Instagramu, kažem opet ko me prati tamo, sve prvo izlazi, pa tek onda na ostalim drugim u suštini YouTube i tako dalje. Ostala je ova vrhunska bela, koja je na prodaju, naravno, ona je tek, ja mislim, 3-4 dana na oglasu. Zvalo je, sad duva ovdje vetar, nadam se da pomaže ovaj mikrofon i ova bubica. Zvalo je dosta ljudi već oko nje, ali idu praznici, nažalost, mislim ne nažalost zbog praznika, nego zbog prodaje, jer bi vjerovatno dosta ljudi htjelo da dođe da vidi ovaj automobil uživo, što ja uvijek naravno i preporučujem, znači dođite, vidite uživo kako izgleda automobil. Ovo je 2.0, standardni onaj GTD, 170 konji iz 2011. znači posljednja godina proizvodnje, to jest ne posljednja, nego zadnja godina proizvodnje, 2011. U suštini, glavne odlike kod ovog primjerka ovdje jeste da ima malo je prljav jer stoji, vidite, ima fabrički ksenone, ima senzore, ima zanimljive gunmetal retrovizore koji se slažu sa gunmetal TFL-ama. Kao i uvijek pokazat ću vam opremu ovog automobila. Da, zanimljiva stvar jeste da, kao što vidite, ovaj auto ima i fabrički zatamljena stakla. Evo ovako, samo skine naočare, kako izgleda. Ovo je automobil 2011. godina, 180, sad ne znam tačno, 2-3 hiljade na satu. U suštini, u jako, jako dobrom stanju, u jako, jako dobroj opremi. Ima tamo, kao što možete da vidite, i veliku ovu što ja volim, fabričku navigaciju. Ove trimove, u suštini, to je sve standardno. Ima sve ove moguće senzore za kišu i tako dalje, svetla. U jako, jako dobrom stanju, baš očuvan automobil, bukvalno nema šta. Također, još jako retka stvar kod ovih TI-eva zadnjih jeste da mu je peti rezervni točak isti kao i, da kažemo, ovi što su na njemu, znači ima pet TI-90-ica točkova sa novim kontinentalovim gumama. Ovaj automobil, u suštini, kao i svaki što ja dovozim, dođe, malo se ispolira, ako treba, opere i odmah ide na oglas. U suštini, to je jedna od novina, znači, stigla je ova i stigla je, to je sledeća prodata, crna. Slike ću vam ubaciti verovatno ovdje, koje video na Instagramu video je. Crna je isto bila 2011. S tim da ona imala Bose muziku i 19-ice te i one svetlo sive retrovizore. Baš, baš dobra oprema i otišla je bukvalno u rekordnom roku. Kad sam skinuo crnu s oglasa, uopšte mi nije jasno, ne zamerite, opet ovdje duva vetar jako. Kad sam skinuo crnu s oglasa, nije mi jasno, opet zovu me ljudi, je kao, dobar dan, crna Alfa, rekao da, izvolite. Kao nemaj na oglasima, ne možemo da nađemo. Pa ne možete da nađete jer je prodata. U suštini, mislim, ne znam zašto ljudi čekaju. Ja, na primjer, kad kupujem automobile koji se meni sviđaju, kupujem ih odmah, ne čekam. Obično ljudi verovatno čekaju
pad nekih cena na oglasu, da bude onako precrtano i tako dalje, mislim. Ako stvarno kupujete automobil, to jest tražite automobil koji želite da kupite, koji vam se sviđa, ja ne čekam sekunde jedne. Odmah zovnem, odmah pitam, odmah dođem i vidim i na licu mesta uvijek je moguć dogovor oko cene. Tako da ova crna je došla u ruke momka koji je nije ni video, verujte. Tako da došao je na kraju, bukvalno kad sam usredio da se auto registruje i da se uradi tehnički pregled, tu je prvi put video automobil i to je to. Dok ovu belu, ja bih stvarno volio da neko dođe pre da vidi automobil, da proba ovde po ovom, da kažem, kružnom putu kod mene. Tu može da se mogu da se probaju automobili. U suštini, ja bih naravno volio da pre bilo kakvog plaćanja i tako dalje dođete da pogledate automobil. To je naravno u suštini preporučljiva stvar, mislim normalna stvar. Hteo bih ovim putem da naglasim da je ovaj video sponzorisan naravno od Car Vertical. Car Vertical, znate da je to sajt za provere automobila, provera istorije, kilometara, lupanja, taksija i ostalih stvari. Jako korisna stvar, ja ga koristim odavno, pre bilo kakve saradnje sa njima sam koristio za svaki automobil koji sam kupovao i da ga na kraju nisam kupio, ja sam svaki auto proverio. Iskoristite kod JustQV na Car Verticalu ili direktno na ovaj link pinovan u komentaru. Direktno ako kliknete dobijete automatski 30%, znači proverite automobil, to je mislim u suštini što se kaže must have za mene. Proverite automobil pre bilo kakve kupovine, dogovaranja i plaćanja, čisto da imate uvid kakav je taj automobil, neku istoriju u njemu, mislim to bi svi voljeli da znaju. Sad imate priliku to da vidite naravno na Car Verticalu. Ukucajte kod JustQV ili direktno na link u opisu ili pinovan u komentaru, dobijete automatski 30% popusta. Još jedna novina, sad kad sam pomenuo da u suštini treba odmah reagovati kada tražite automobil koji kupujete, još jedna od novina jeste da sam ja kupio novi Daily koji će zameniti Julietu. Ko me prati na Instagramu već zna koji je automobil u pitanju. Uvek pominjem taj Instagram jer tamo uvek prvo kačim sve što dolazi, što se kupuje, što se prodaje, sve novine vezano za automobile. Biće za mnogi iznenađenje, za mnogi je ono, već sad na Instagramu dobijam komentare, ja razumem da ste navikli. Neću mnogo dodajem u suštini. Ako ste me zapratili, znate. Ako niste, strpit ćete se jer taj automobil će biti u suštini sniman. Totalno meni je nepoznat, da kažem, koncept vozila i marke. Nije u pitanju Alfa Romeo, samo da nisam u fokusu. Evo ga. Nije u pitanju Alfa Romeo, zato što sam sve Alfe imao, sve sam probao i u suštini to je to što se tiče Alfa Romeo modela, kažem, sve sam imao, sve sam probao i nemam više šta da kupim da bih probao, da bi mi bilo nešto zanimljivo. Također još jedna velika novina jeste da sam prodao Stelvija. Stelvija sam prodao dobrom drugaru, zanimljivo je da sam ja od tog istog drugara kupio svoj prvi QV, svoju Julietu QV, sad sam njemu prodao Stelvija. Stelvio, ne znam šta da kažem u suštini oko Stelvija. Stelvio ima prirast u srcu, ali mene brzo kola počeo da dosade mi. Sad ne znam, zvučaće glupo, zvučaće prepotentno, zvučaće ovako, zvučaće onako, ali kao što sam govorio, kad god sam seo u Stelvija, kad sam ga vozio, a vozio sam ga samo na nekim dalekim putevima, ono kad idem za Majdanpek ili tako negde, greota je bilo da stoji. Verujte, greota je bilo da stoji automobil, pritom nije ni malo jeftin i da stoji, da se vozi. To što ga ja, kad se vozi, to mi nije nikakav problem, ali kad mi stoji, greota stvarno. Tako da, svom drugaru želim sve najbolje sa Stelvijom, da me ga služi kao što je mene služio godinu dana, nepuni godinu dana. I u suštini, razlozi zašto sam ga prodao, kažem samo to, jer kako god zvučalo, ne znam, ne mogu da vozim jedan automobil, da se venčam sa njim, da ga vozim 5 godina kao. Jednostavno nije mi takav životni stil, nije mi takav posao. Ja razumijem ljude koji kupe auto, pa ga voze 5 godina, pa kupe drugi, pa voze 5 godina. Ja to stvarno ne mogu. Probao sam, video sam, idemo dalje. Kao što sam rekao, ko me ne prati, ne zna šta sam kupio novo, to je šta stiže. Da, apropo toga, taj auto koji sam kupio u Švajcarskoj, čim je izašao na oglas, to jutro sam poslao kaparu i taj automobil je stigao. Juče sam ga video kad je na šlepu stigao na kamionu. Nemam reći, kad sam seo, pitao sam i da li smijem da ga malo provozam tuda, pošto isto neki zatvoreni put, kažu, slobodno vozi tvoj auto. Ja ne znam, evo, vidjet ćemo u suštini kakvi će biti utisci ovako vožnje na putu, utisci kako se živi sa tim automobilom, jako specifičan automobil, na oglasima ih nema, ja mislim 4 ili 5.
Ovaj, tako mi je iskočio, jednostavno sam tražio tako nešto da, da izleti, da je zanimljivo. Iskočio je, odmah sam ga kaparisao, kupio, stigao je, samo da prođu praznici, da se ocarini. Bio sam doblom, čuvenim doblom, sam bio ovaj, da uzmem felne koje dobio sam dva seta felni. On je na 17-icama stigao nove zimske gume, 18-ice sa novim letnjim gumama su došle sa njim. Ono što sam ja uspio da vidim u tih par minuta što sam probao i video, je da čekam da ga vozim. Šta sam sve ispričao, nemam pojma, zato što je evo sad nepunih 10 sati ujutru, pa sam izašao malo pre vrućine da snimim. Nedelja je, mada već je pokazivalo 25 stepeni, pakao je vruće, a ja u duksu. Nebitno, da sumiram šta sam sve rekao. Rekao sam da sam uvezao crnu limo i ovu SV belu TI 159-ke, crna prodata bukvalno posle par dana. Bela je tu, verovatno će sačekati da prođu ovi praznici da bi se prodala, ali meni se uopšte ne žuri, automobil je sjajan, znači sjajan automobil, jer ja sve svoje automobile kupam od vlasnika, bukvalno komunikacija je totalno drugačija nego kad kupujete ovakve automobile od placeva i tako dalje. Od vlasnika, sve rešeno, regularno, svi papiri i tako dalje, sada ne ulazim u dalje u tu tematiku, znate kakva kola uzim. Druga stvar koju sam pomenuo jeste da sam prodao Stelvija. Koga bude zanimalo, nek piše komentaru, sad više ne mogu se setiti šta sam htio da kažem. Jednostavno, prodao sam ga jer sam se zasitio, želim nešto drugačije, nisam se venčao sa automobilom, kao što svi misle da se venčaju ljudi kada kupe Alfu. Jednostavno, želim da menjam automobile, jer to sreća mogu. Želim da probam što više marki, sada trenutno, jer sam od Alfa Romea probao sve. S tim, da ne znači da neću imati kao neki drugi treći automobil, naravno neku Alfu, kao što sad imam Giulietta, mada i Giulietta je prodata, ne znam da li sam to rekao. Jesam, bit će kod mene dok su praznici. Kao primarni automobil, više od Alfi, nemam šta da kupim. Znači, Giulio sam imao, Stelvia sam imao, to je neki vrh vrhova što se tiče tih automobila. Znači, od sada, glavni automobil, a doduše ni Stelvio nešto nije pretjerano mnogo gledan bio. Mislim, jeste zanimljivo, ali nije to zanimljiv segment automobila za gledanje. Niti je meni bilo šta zanimljivo bilo da snimim. Nemam šta da radim na njemu, nisam htio da radim ništa na njemu, jer to nije baš specifičan auto, nije ni malo jeftin da bi ja sad to nešto budžio i tako dalje. Pritom nemam ni vremena, ali dobro, rekao sam šta sam rekao. Znači, Stelvio je zbog toga prodat, ni zbog čega drugo, znači da bi samo služio nekome više vremena da se automobil vozi, da ne stoji. Automobil koji stiže, rekao sam, jako, jako zanimljiv automobil, kažem, što sam pomenuo u prethodnom delu. Probao sam ga 100 metara gore-dole. Najjača oprema koja postoji u tom automobilu, ima auto sve. Apsolutno sve, na oglasima što sam tražio, jednom fali ovo, drugom fali ono, fali ovo, fali... Znači, ovaj automobil ima sve, apsolutno sve od opreme. I jedva čekam da dođe da ga snimam, da ga snimim, da ga vidite. I čisto, i zanimljiva stvar, znači kad sam auto kaparisao, kad sam ga kupio, tražio sam da vidim da li neko od naših youtubera radio testove, ni jedan jedini test tog automobila nisam video. Auto specifičan, auto, da kažem, popularan, ni jedan jedini test tog specifičnog modela ja nisam video. I onda sam tražio strane, strani su ok, ništa specijalno, ali sam dobio sve informacije koje su me zanimale. Drugar u Kanadi, zanimljivo, pozdrav za tebe, Neđo, ima takav isti model, samo malo jači. Tako mi izletalo, taj sam kupio, u suštini svu dalju priču oko toga automobila ću vam reći kada auto bude stigao. Ništa, u suštini, da se ponovim, nije mi bilo, nemam vremena, dosta se toga dešava, automobili vamo tamo, posao, život i tako dalje. Sad sam, evo kažem, nedelja ujutru uvatio malo vremena da pre vrućine, mada je pakao vrući i sad, i pre bilo kakve gužve snimim. Ovaj automobil koji nije prodat, tako da koga bude zanimalo, imaće link u opisu ovog profila ove devetke, dođite, vidite, provozajte se. U suštini, zanimljiva stvar, sad opet da ne bude ja sad nešto pričam zbog sebe i tako dalje, zanimljiva stvar da kogod me zvao i kogod je bio od prethodnih da gleda neke Alfe automobile, prepoznaju ljudi, znači prepoznaju me po glasu preko telefona, ti taj, da, reko taj, vamo, da, ekstra, vamo, tamo. Imao sam i neki TI Felne koje sam iz Besa navukao iz Nemačke, jedno 4-5 setova i to bukvalno su dolazili ljudi van Beograda, pa ja ne mogu da verujem s ti to. Mala je niša tih ljudi koji prate Alfa Romeo i to mi je jako drago i jako mi je drago što ljudi prate ovo što snimam, tako da hvala vam. Ako niste, da, uvek zaboravim da kažem, ako niste subscribe-ovani, pretplaćeni, pretplatite se, ništa vas ne košta. Meni daje podsticaj da malo češće snimam, eto,
eto možda to da bude, mi bude neki podstrek da se malo više aktiviram, ako nađem vremena. Lupite like, lupite subscribe. Možda ćemo sad vratiti do mojih drugara u RS Edition perionicu ovde kod mene, koja mi sva kola koja dođu, naravno srede, kad kažem srede mislim operu, usisaju, sve što ja tražim, oni odrade. Sad ćemo možda svratiti malo do njih, vidimo šta rade i u suštini to je to. Ubacit ću vam neke pokrivelice ovog automobila, jest da sam stao ovde u hlad, sad koliko će se vidjeti, koliko neće, ne znam, ali koga bude zanimalo, opet pogledajte link u opisu, javite se i ako ste zainteresovani, ako ste pravi kupac, ako tražite ovaj automobil, dođite da ga vidite. To je to, idemo dalje. Ništa ljudi, vidjeli ste, to je to šta sam imao da kažem, šta sam pokazao, kola i tako dalje. Sve vam je donekle jasno, ko meni jasno, neka napiše komentar sa pitanjem, bit ću rad da vam odgovorim. Tu je naravno Julijetica, kažem još par dana, devetka je parkirana, čeka novog kupca da je pogleda. Srećim svima praznici koje slave, pa se vidimo u nekom sljedećem klipu, nadam se jako brzo. Ćao!